Gospodine komandante, pitanja koja su postavljali pratioci stranice Crvene beretke su sledeća. Stevan iz Rausovca vas pita, kako ste se odlučili da dođete u Krajinu i otpočnete svoju, u suštini, humanitarnu misiju? Pa sad ne znam da li je baš bila humanitarna misija, ali to je slučajno se dogodilo. Ja sam 1990. godine ostvario svoj životni san i preletao Atlantik u jednomotornom avionu. To je nešto što sam ja, kad sam čitao Lindberga još kao desetogodišnjak, sanjao o tome i uspeo sam da dođem u situaciju da imam privatni jednomotorni avion i preletao sam iz Amerike preko Atlantika, sletao sam u Rijeku, iz Rijeke sam došao u Beograd, tu sam upoznao Dejana Lučića, našeg pisca, i on me je zamolio da pođem sa njim u Knin, da dostavimo neku humanitarnu pomoć. Onda me pitao se spreman da idemo u Krajinu, a ja sam razumeo da on hoće da idemo u Ukrajinu, jer ja stvarno nisam ni znao za reč Krajina. Mene niko nikada nije učio o Krajini. Toliko sam malo znao. Ja nisam znao da ima Srba tamo uopšte. I čak sam otišao u biblioteku da pogledam neke knjige o Ukrajini, jer sam mislio da Dejan Lučić želi da idemo u Ukrajinu. To je duhovito stvarno. I u putu do Knina meni je Dejan Lučić ispričao nešto istorije Drugog svjetskog rata, koji je vezan za te prostore. Kad smo došli do barikada, tamo sam video jedan opšti haos, starce, pijane, krezube, sa prljavim naoružanjem koje drže te barikade i ja sam se zabrinuo stvarno. Strah me je bio svaki put kad smo prolazili kroz te barikade, jer to je tako nesigurno izgledalo i ja sam Dejanu stavljao sve zamerke koje sam ja video, na način na koji se oni ponašaju, na koji nose oružje, na koji održavaju oružje. Ti svi ljudi na barikadama, kad su videli beogradske tablice, su nas pozdravljali i sve to, ali ja sam to gledao sa podozrenjem, jer to nije bilo mnogo vojničko. Kad smo došli do Milana Martića, Dejan Lučić je predložio Martiću da bi trebao da sasluša neke moje savete, ali ja sam bivši profesionalni vojnik i tako je to počelo. Igor iz srpskog Sarajeva, šta god da napiše malo je. Svakomu dobro od Boga želim i sretna mu sloboda bila. Puno ti hvala, Igore. Milja iz Timaraca, kakav su utisak na vas ostavili ljudi iz Krajine te 1991. godine? Želimo vam dobro zdravlje i da među Srbima što duže poživite. Pa, ja stvarno, kad sam sišao dole, mene su Krajišnici dočekali kao spasioca nekog. Mislim da su mi dali daleko više važnosti nego što sam ja sebi davao važnosti. I ja sam video tamo izuzetno vredne ljude, mogu reći u jednom pozitivnom smislu jednostavne ljude, koji su bili vredni, radni, koji nisu imali nekakve velike filozofije. Bilo je malo filozofa, mnogo više radnika, koji su baš volali tu svoju rodnu grud. Ja sam i čak pitao jednom prilikom jednu grupu, vrlo dobro se sećam, kažem, ljudi, zašto ljudi odluče da žive na ovom kamenu? A jedan me krajišnik pogleda, onako kaže, kapetane, pa to je naš kamen. Mene je to toliko dirnulo. Neverovatno, mislim, koliko ljubavlju je on govorio taj kamen pun poskoka, gde je krš, gde je vrelo, gde gori ono, kad se ugreje i tako dalje. Tako da sam stvarno zavolao taj narod, apsolutno isto tako kao i moje Beograđane. I ja ne pravim nikakvu razliku između Beograđana i Krajišnika, to su sve moji ljudi. Žene su ostavile poseban utisak na mene. To je bilo jedno patrijarhalno vaspitanje kod i žena. I interesantno je bilo u početku dok te ne upoznaju, one drže oboreni pogled dole. Meni je to bilo neobično, pogotovo dolazeći sa zapada. One su bile toliko fine, toliko kulturne, a ujedno
toliko vredne, toliko radne, koje su, boga mi, sve ono što mi muškarci smo u stanju da uradimo, u stanju su da urade i one, i to u štiklicama ako treba. Mislim, neverovatno, ostavili su vrlo, vrlo jak utisak na mene i mislim da sa tim ljudima ja mogu da postignem šta god zamislim. Iz Laćarka, Živka Gligović, Prokopović, šalje vam poruku, pozdrav, velika legenda, pozdrav. Mlađan iz Pucara, pozdrav kapetane, nije bilo lako na robiji, pogotovo kada ste u neprijateljskom okruženju. Hoćete li ostati u Srbiji sa nama zajedno? Pozdrav. Hvala Živka, hvala Mladene, ostajem sigurno sledećih 5 godina. Ja sam obećao ovim momcima u kazamatima, ustaškim kazamatima po Hrvatskoj, da ću zatražiti mandat od Srba da stanem za skupštinskom govornicom i budem njihov glas. Verujem da ću uspeti da dođem dotle i u sledećih 5 godina cilj mi je da ne samo vi koji možda znate, a verujem da najveći deo vas i ne zna, nažalost i sramotu, nego da čitav svet sazna o tome što se dešava po hrvatskim zatvorima sa Srbima. Da čitav svet shvati kako ustaše zloupotrebljavaju svoj zakon i pravosuđe, kao što su njihovi roditelji zloupotrebljavali srbosjek protiv Srba. I to je nešto što imam namere totalno se posvetiti. Zapostavit ću porodicu, zapostavit ću privatni život, zapostavit ću sve one blagodeti života koje ja imam na raspolaganju, jednostavno jer imam jako puno prijatelja. I svako ima puno prijatelja koji imaju sve te igračke i bili bi presretni da dođem da se družim sa njima. Ja ću zapostaviti to i posvetit ću se isključivo odbrani Srba i to ne samo u Krajini, nego i na Kosovu, u Crnoj Gori i dijaspori, što je jako bitno. Slavko i Šaša, kakav je bio odnos JNA prema vama? Da li bi ishod rata bio drugačiji da ste imali priliku da reformišete tu neefikasnu komunističku mašineriju? Pa to je ključ problema, to je apsolutno. Mislim da je ovo suviše kratko i ne bi bilo fair prema drugim učesnicima ove diskusije da se fokusiram na taj problem, ali to je ključ problema. Ja mislim da bi jednog dana trebali da napravimo možda jednu diskusiju samo sa tom temom i volao bi da dovedem tu možda i Lazanskog i nekog od bivšeg generala da malo prodiskutujemo to ozbiljnije, ali suština je bila tu. Nećemo da istom četkom farbamo sve oficire Jugoslovenske narodne armije, ali sistem Jugoslovenske narodne armije je bio truo. To nije moglo da opstane. Moram vam dati jedan primer. Na primer, Varaždinski korpus koji je bio stvoren sa namenom da zaustavi nekog novog Hitlera koji bi nasrnuo na nas, ili možda NATO ako bi krenuo na istočnu Evropu preko Jugoslavije, on je bio najopremljeniji. On je imao 84 tenkove, najsavremenije višecrvene raketne bacače. Najskuplji deo JNA je u stvari bio u Varaždinu, taj Varaždinski korpus. Taj Varaždinski korpus je pao bez ispaljenog metka. U stvari nije pao, on je predat pijanim Zagorcima. I to je izdaja Jugoslovenske narodne armije. Ja ne prihvatam uopšte da je Jugoslovenska narodna armija bila na srpskoj strani. Ja mislim da je veći deo Jugoslovenske narodne armije bio na hrvatskoj strani. Tu njih je vodio general Jugoslovenske narodne armije Franjo Tuđman. Tako da tu nema nikakve dileme na čijoj strani bila JNA. Međutim, ustaška propaganda, ta gebelsovska propaganda kako su Srbija i JNA izvršili napad na nekakvu nepostojeću državu, je sušta suprotnost istini. JNA i povampirene ustaše, potpomognute stranim plaćenicima, su izvršile agresiju na Jugoslaviju, na njihovu domovinu. I tu izdaju sopstvene domovine oni nazivaju nekakvim domovinskim ratom. Pa to je
totalna zamena teza, dijametralno suprotno od toga što znači. Najblaže bi moralo da bude izdajnički rat, a ne domovinski rat. Gospodine komandante, sada ću vam nekoliko pitanja pročitati koja imaju isti smisao. Nikola Petrović iz Krupnja vas pita: ko je izdao RSK? Kako je pala Krajina? Sejo Šujak iz Luksemburga: ko je izdao RSK? Andrija Ćopić: zašto je došlo do izdaje sa naše strane i zašto je Knin predat? Bojan Bagić iz Sombora: najveći krivac za pad Krajine je... Izvolite. Ja ću vam reći jednostavno u najkraćim crtama. Mislim, kompleksno je to pitanje i to što vi zovete izdaja, ja ne mislim da je to bila namerna izdaja, da neko rešio da izda, nego to je bila jedna nesposobnost. Što se vraća na ono prethodno pitanje, da li bi JNA bila sposobnija da je reformisana? Naravno da bi bila. I to je jedan od razloga kako su mene vratili iz Krajine, jer je bilo rečeno da će se praviti srpska vojska i za mene je bilo rezervisano neko mesto glavnog inspektora. Međutim, to se nije dogodilo. To je bila prevara. Moram vam reći da je JNA nije sama krivac u svemu tome. Tu je i politika bila krivac. Mislim da sankcije protiv Krajine, rampa na Drini, to su sve stvari koje su doprinele da Krajina padne. Ali Krajina je pala onog trenutka kada je palo Grahovo. Shvatite, sve dok Grahovo nije palo, Knin bi se držao i Krajina bi se držala. Međutim, onog trenutka kada je bez borbe palo Grahovo, tu više Kninjani su shvatili da nema. I onda kad su oni krenuli, svi ostali su krenuli. Zatim, izdata je naredba da se izvuku civili kako ne bi došlo do pokolja i za civilima onda krenuli su svi. Na kraju krajeva nije to bila disciplinarna vojska, nikad mi nismo napravili tu vojsku, to je bila najelitnije što je bilo tamo na kraju, to je bio nastavni centar Alfa, a i on je, i nastavni centar Alfa je ukinut, Čeleketić ga je ukinuo 1994. godine, kada sam ja napustio Krajinu, jer kada su ukinuli specijalnu jedinicu nastavnog centra Alfa, ja više nisam video svrhe da budem tamo, jer ja nisam znao da ratujem po njihovom sistemu. Meni je trebala takva jedinica. I na kraju moram vas posjetiti da je samo ta jedinica, jedino ta jedinica, od svih ostalih snaga koji su bili u Krajini, napravila neki progres. Oslobodila je Glinu, oslobodila je Jukinac, oslobodila je, kako se zove, sada je i mozak, da Ravne Kotare, Ražvaljevu glavu, Škabrnju, i to je stajalo slobodno sve do kraja. Mislim da nije imalo smisla ostajati tamo ako nije prihvaćena ideja da se umnoži taj nastavni centar. Ideja mene i Novakovića, generala Novakovića, je bila da se postave 6 centara širom Krajine. I ja verujem da smo imali takvih 6 nastavnih centara. Ja sam čak dodelio mi helikopter da bi mogao ja da kontrolišem svih tih 6 centara, da bi mogao dnevno da ih obilazim, jel verite, u ovaj centar u Bruškoj gde smo bili, ja nisam morao tamo da budem 24 sata na dan. Dovoljno je bilo da se pojavim jedanput nedeljno, da dam neke smernice, jer oni su tako dobro se već uhodali. To je moglo da se uradi sa ostali 6. Nikada Krajina ne bi pala da smo mi imali 6 nastavnih centara, kao što je bio nastavni centar Alfa u Bruškoj. Ljuba iz Velikog Borka vas pita: ko je po vašem mišljenju u odbrani srpskog naroda u Krajini pridoneo više? Da li običan narod ili JNA? Pa kažem vam, JNA se raspala. JNA, i bilo je tu časnih oficira. Ja se sećam nekog Tange i Cvjetićanina, pa Cvjetićanin je za mene jedan od najvećih heroja Krajine. Mislim, on je stvarno bio od prvog dana, još pre nego što se JNA opredelila, ostatak JNA, nije se JNA nikada opredelila, nego on je ostatak JNA
od onih koji su preostali nakon što se najveći deo taj opredelio protiv Srbije, gde su muslimani otišli kod muslimana, Hrvati kod Hrvata i naravno i ostali ti domaći izdajnici. I mislim da da taj ostatak JNA nije bio adekvatan, on nije znao svoj posao. I mi imamo neke generale tamo koji su vodili stvari, koji stvarno nemaju rezultate. Recite mi, na primjer, šta to možete vi da kažete da je neki Čaleketić postigao, neki Đukić postigao, koji su tu njihovi rezultati? Mene kad pitate, ja ću da vam izdeklamujem par stranica, mogu da vam napišem, a šta su to oni uradili? Tako da ja ne vidim da su, i nažalost mi još uvek pokušavamo da ih zaštitimo, nemojte sada, pustiti da oni umru, pa jedno 30-50 godina da prođe, pa ćemo onda analizirati. Ja mislim da je jako važno da se analizira svaka bitka koja se dogodila. Svaki poginuli treba da se analizira kako se to dogodilo, kako bi sprečili da se sutra gine i da se sutra gube bitke. Ali, nažalost, te analize uopšte nisu urađene. Mi koji smo bili tamo znamo što se događalo, znamo kako je to bilo. Tako da je to bilo, odbrana Krajine je bila relativno neorganizovani otpor ustašama, otpor krajiškog naroda. Branka Samardžija, dobro došao na slobodu, legendo moga kraja, ljubite Kninjanka. Stojan iz Meminske, kapetane, kakva je po vašem mišljenju bila uloga UN? Dobro, ja uzvraćam poljupce naravno Kninjanki, a gospodinu koji pita kakva je uloga UN-u, ja mislim da je uloga UN-a bila ispravna. Ne mislim da... Ja sam se zalagao u početku da dođe u UN, ja sam očekivao da ćemo zadržati ono, da ćemo učvrstiti to, jer sam se bojao da može da se dogodi onaj pokolj koji se dogodio i tokom rata, da nije bilo možda UN-a koji bi posmatrao i vodio računa o tome šta se tamo dešava. Međutim, UN je zatajio na kraju. UN nije uspeo da zaštiti srpski narod, tako da oni nisu izvršili zadatak do kraja. I nažalost, to je jedna velika mrlja na Ujedinjenim nacijama i snagama Ujedinjenih nacija. Ja mislim da će proći dosta vremena pre nego što se ponovo bude verovalo snagama Ujedinjenih naroda koji dolaze do štita. Ivan Simić iz Zemuna vas pita, da li se sećate dana kada ste sleteli helikopterom u Valjevsku kasarnu da nama vojnicima podelite savete zbog odlaska na hrvatsko ratište? Samo mi je odzvanjala jedna njegova rečenica, ništa ne dirajte na zemlji, može biti minirano, srećan povratak heroju. Da, to je opšte pravilo kada dolazite na nepoznatu teritoriju, nikako ne treba dirati stvari koje vidite ili poklone koje vam ostavljaju da mogu biti minirane. Mi smo imali u fondu Kapetan Dragan nekoliko slučajeva gde su neki momci videli, šta znam, pušku, ili su videli ranac, ili su videli kapu, ili tako neku stvar, i onda krenuli da podignu to i onda ostali bez ruku, očiju, šake, noge i tako dalje. I ja sam to uvek govorio, pošto nemaš puno vremena kada dođeš u obilazak, tako onda izdaš nekoliko tih upozorenja i to je bilo jedno glavno, ne dirajte ništa, ne dižite ništa sa zemlje, može biti minirano. Pustite inženjerce da prvo prođu i da vide da li je sve to bezbedno. Tako da, sećam se toga, sećam se kad smo dolazili u Valjevo, ne sećam se baš da li sam to rekao, ali to jesu moje reči, tako hvala vam što se vi sećate još uvijek toga. Ivana Batljan iz Odžaka, ko vas je predao Hrvatima? Da li je bilo domaćih izdajnika tokom rata? Pa nisam ja predat tokom rata. Domaćih izdajnika je naravno bilo. Neki su bili svesni izdajnici, pa Milan Babić, vi se sećate, mene je stvarno žao i ovo treba možda i naglasiti. Ja znam da je Vojislav Šešelj patriota.
To sam znao od prvog dana, nikada nisam sumnjao u to. Ja nikako neću prihvatiti, na primer, priču da je on ratni zločinac, jer za ovo vreme dok sam bio u Hrvatskoj, ako prihvatimo da je Vojislav Šešelj ratni zločinac, ima jedno 2000 Hrvata koje bi po tim istim aršinima trebali da stavimo malo duže od 12 godina na robiju. Tako da taj verbalni delikt zbog koga je on dobio, zbog toga je on služio toliko godina zatvora, je sramotna stvar. Ali bez obzira na to, mi smo bili u sukobu jako dugo zbog Milana Babića. Ja sam Babića pročitao prvi dan kad sam ga video, da je to totalno jedna labilna ličnost, nesigurna, halapljiva, i znao sam da je to prodana duša, da ga se može lako kupiti, i od prvog dana ja sam se distancirao, nisam mogao da radim s njim, i to sam javno izgovorio. Mene je zbog toga Šešelj kritikovao, ja razumem iz čega je on išao. Išao je sa varijante, nemojte da se mi Srbi svađamo ni po koju cenu, kapetane, ako napadate Babića, slabite nas i ovako smo slabi. Međutim, on je bio izdajnik. To se pokazalo i u Haškom tribunalu. Međutim, greška je bila Vojislava Šešelja, što nije vrednovao više moj izveštaj sa terena i oslanjao se daleko, daleko više na ono što je čuo u Beogradu. To je bila jedna njegova greška i siguran sam da se i on sa mnom slaže da je Milan Babić ipak bio izdajnik. To je jedan od pravih onih izdajnika koji je ukaljao srpsko ime na internacionalnom nivou, svoje nikad nije ni imao na kraju krajeva. Ali bilo je takvih. Samo pogledajte svedoke u Haškom tribunalu, bit će vam jasno ko su izdajnici. Ali ne znam šta je bio drugi deo pitanja, onaj zadnji deo pitanja možda sam... Odgovorili ste. Gospodine komandante, Branimir Jelena Selak ostavila je poruku: legenda je stigla, živ bio. Miloš iz Capraga vas pita: da li će Hrvati ikada odgovarati za zločine i kako gledate na to što sada presedavaju Evropskom unijom? Jelena, puno ti hvala. Hrvati će, neki će sigurno odgovarati. Ja vam dajem moju časnu reč. Dajem vam časnu reč da će sigurno odgovarati za zločin. Zločinci će odgovarati. Šta je sada bitno? Ja sam u procesu ponovnog aktiviranja fonda Kapetan Dragan. Ovog puta fondacija će raditi druge stvari. Jedan od sektora fonda Kapetan Dragan će na svih 5 kontinenta, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, i na Kosovu, i kod nas ovde, konstantno motriti, voditi u evidenciju i prijavljivati sve ono što znaju o ustašama. Ja govorim o nacistima, o onim ustašama, o njihovim kriminalnim radnjama, o lažnim svedocima, korumpiranim sudijama koji sude Srbima na časnu hrvatsku reč. Prva faza je, svi oni moraju biti evidentirani i to je već počelo. Mi smo već počeli da ih evidentiramo, tako kada bude sledeći nekakav blajburški proces, nećemo morati da ih tražimo, znaćemo gde su. A bit će, verujte, nismo mi više mala tako država. Nas, Rusa i Kineza danas ima 1,5 milijardu, gospodo. Mislim da razumete o čemu govorim. I ja sam siguran da će doći dan kada će se preispitati sve to, ne samo tokom rata, nego nakon rata šta se sve dešavalo i ko su bili ti zločinci koji su činili zločine nakon rata. I nadamnom, i nad Vojislavom Šešeljem, i nad ostalim Srbima kojima se to dešava u Krajini, mislim da mora doći. Ako ništa drugo, ako odu sa ovoga sveta pre nego što mi dođemo do njih, i za njihovim imenom sigurno će ostati ljaga na koju će se njihovi unuci stideti. Bez obzira, oni nemaju stida sada. To je nacija koja je izgubila sram, koja je izgubila obraz. Većina Hrvata su takvi, da se razumemo. Nije to neka manjina. Većina Hrvata su kukavice. Ja sam njih podelio na 3 kategorije. Imate one ustaše u pokušaju, nacističke zločince koji
čine krivična dela protiv Srba, onda imate one što se zovu antifašisti, to su nekakve komunjare, nisu to komunisti, nego nekakve, oni koriste to ime umesto srbomrsci. I oni jako lepo sarađuju sa ustašama i sa tim desnim krilom kad su u pitanju Srbi. I imate ostatak, to je veliki deo i molim vas nemojte da editujete ovo, ne psujem ja, ali oni, pravo ime za njih je kukavičke pizde. Nije to psovka, to je karakterna osobina većine današnjih Hrvata. Ima izuzetaka i čast im izuzetaka, ali to su samo izuzeci koji potvrđuju pravilo da je većina Hrvata, da su većine Hrvata kukavičke pizde. I molim vas da kad govorimo o njima, govorimo tim rečima, bez uslučavanja, jer kažem vam, nije to psovka, već to je karakterna osobina Hrvata. Zoran Petković, dobrodošao komandante, veliki pozdrav iz Republike Srpske. Jovanka Popović iz Gospića vas pita, sve najbolje od srca želim našem komandantu. Da li je poznavao jednog Zorana iz sela Zalužnice iz Like? I Jovanu i Jovanki puno hvala, ja stvarno ne mogu da se setim, nemojte mi zameriti, upravo mi se jedan rođak javio i trebalo mi je 10 minuta da se setim ko je on, odrasli smo zajedno, toliko me sramota. Ja sam presrećan čovek sada, jer tek sam sada shvatio kad sam izašao iz zatvora koliko ja u stvari imam prijatelja, ali stvarno pravih prijatelja, ne poznanika, nego onih koji stvarno su radili dok sam bio unutra, pokušavali da pomognu, a ja to nisam znao jer nije bila dozvoljena komunikacija. Meni sada advokati listaju sva ta imena ljudi koji su se interesovali, koji su pokušavali da pomognu. Ja sada čitam te neke novinske izveštaje, ja sada čitam, na primer, pismo Linte, koji mi je poslao otvoreno pismo, ja to nisam ni video dok sam bio u zatvoru. Ja sada vidim šta je sve Savo Štrbac radio po svetu i advokate koje mi je nalazio i sa koliko tolerancije je podnosio sve moje hirove tokom 14-godišnje boravka u zatvoru i tako. Mislim, to su divni ljudi, čak i ove javne ličnosti kao Bora Đorđević, kao Vesna Jugović, princeza Linda Karađorđević, Lane Gutović, mislim, svi ti ljudi koji su stvarno sve ovo vreme bili uz mene, davali mi podršku i sad sam razgovarao sa Draškom Maćimovićem sa Studija B, on je bio jedan od onih prvih učesnika kad smo i ostvarili fond i sve vreme pominjali me, molili se za mene. O pravoslavnoj crkvi mislim da i ne govorim, od njegove svetosti patrijarha Pavla do mog, kako se zove, sveštenika, porodičnog sveštenika, oca Đure iz Sidneja, koji kad god čuje da se nešto dešava sa mnom, sedne na avion i doleti u Srbiju, neverovatno. Ali i teo je da me dočeka sada, ova korona ga sprečila. To su divni ljudi i takvih je nekoliko hiljada, verujte mi. Toliko sam ja ljudi upoznao, sreo, sarađivao, radio sam i kao i vi ljudi koji postavljate ova pitanja, očigledno je da ja tu imam podršku, ja sam stvarno zahvalan za to. Ja sam odgovorio na pitanje, nadam se da jesam. Jeste. Davor Bošnjakovski, gospodine komandante, dobrodošli u otadžbinu. Koje je vaše mišljenje o generalu Ratku Mladiću? Sve najbolje vam želim, živi bili. Pa gledajte, Ratko Mladić je u Haškom tribunalu, bori se da odbrani Republiku Srpsku i sebe pred zlotvorima. Tako da od mene sada možete da čujete samo one afirmativne stvari o njemu. Ima možda i neku drugu stranu o kojoj ne želim da pričam sada i razumećete, ali za sada mislim da je naša dužnost da svako od nas podrži Ratka Mladića. Dane Basta vas pita i pozdravlja. Pomaže Bog. Hoćete li osnovati stranku i kandidovati se na izborima? Pa gledajte, morate shvatiti, ja ulazim u politiku, ali na jedan specifičan način, ne kao stranka. Ja imam političku platformu koja kaže odbrana Srba, odbrana Srbije, odbrana porodice, odbrana naših žena i naše dece i
odbrana naših ljudi u dijaspori. To je to što ja radim. Napravit ćemo jednu nezavisnu političku grupu koja će biti, to će biti naša platforma. Sve što je vezano i što može koristiti tih 5 postulata, tu ćemo imati konsenzus. A za sva ostala pitanja članovi te grupe imaće slobodno mišljenje da podrže ono što oni smatraju da treba podržati po savesti. Tako, to je način na koji ja želim. Ne želim funkcije. Verujte mi da mi poklone mesto predsednika i nema šanse da bi ja to prihvatio. Nije to za mene. Kaže, mene političke ideologije ne zanimaju. Isključivo sam fokusiran na odbranu, to je ono što ja radim i nadam se da će Srbi prepoznati to, da će me podržati, da ću dobiti mandat za govornicom. Ja stvarno ne mogu da budem ni poznatiji, ni popularniji, nego što sam bio. Ne tražim to, ne tražim ni novac. Podelio sam nekih $28 miliona koje je prošlo kroz moje ruke, zato imam priznanice. Ništa mi ne treba, samo bih hteo da za sledećih 5 godina mog angažovanja bude korisno, da se to opet ne baci, da se opet to ne zataškava, da se to ne ruši, nego da se to iskoristi pametno i kada odem odavde, kada napustim Srbiju sledeći put, hoću da znam da sam nešto ostavio ovo moje zemlji i da ovih 13,5 godina u zatvoru nije bilo za džabe, nego da smo nešto dobro uradili svega toga. Stanko Matovac, KEP, sve najbolje. Miljan Jokić, hoćemo li konačno više da imamo pravog Srbina, ratnika na čelu države? Ima nas veterana dosta i svi bi vama dali glas. Računajte na to. Mislim da sam odgovorio na to pitanje. Nema teoretske šanse. Ne za predsednika, ne za ministra, ne zanimaju me funkcije. Ja sam operativac. Ja volim da radim i vrednujem sebe po postignutim rezultatima. I vrlo je teško da se to radi na tom nivou. Ja mogu više da uradim, da menjam neke stvari u korenu. Ja to bolje radim nego da ih menjam sa vrha. Ima dobar tim. Prvi put, ja mislim, u mom životu sigurno prvi put, mi imamo jednu grupu ljudi koja postiže rezultate i ja sam za to, da to ne kvarimo. Mislim, zašto bi ja sada menjao nekog Ivicu Dačića kad on 18 država natera da promene? Dobro, nije on sam to uradio. To je čitav tim ljudi. A zašto menjati taj tim ljudi? Kao što nisam ja oslobodio Glinu, to je uradio čitav. Moje zasluge su najmanje za to. Ja sam samo bio tamo, ja sam bio dirigent. A prva violina je bio neki Nikola Simić, neki Žike Crnogorac. To su bili neki ljudi koji su tada svirali te prve violine i bili glavni voditelji tamo na terenu. Tako da, dajte da prepoznamo ono što je dobro, nemojte da budemo ljuti, nemojte u ljutnji da presuđujemo. Dajmo šansu onima koji rade nešto dobro. A neki kao što su onaj Hamdi i Nunok, kako se zove, Vuk Jeremić, oni očigledni izdajnici koji su rekli, na primer, Srbija se neće mešati u sukob između kapetana Dragana i Hrvatske, to nema veze sa Srbijom. To su izdajnici koji bi trebali zbog tako izgovorenih reči završiti na doživotnu robiju. U Americi bi sigurno završili na doživotnu robiju za takvu očiglednu i neosporivu izdaju. Nikica Rodić iz Drvara. Pozdrav komadante. Imaš li informaciju gde je Rus Vaso? Izgubio sam kontakt sa njim. Roki. Pa on je postao milioner, koliko sam ja upoznat, otkupio je Cepter, nalazi se u Rusiji. Ja imam njegove kontakte i još nisam uspeo da ga kontaktiram, ali ako kontaktiraš Milorada, ovog našeg moderatora ovde, on će ti dati moje podatke, stupio u kontakt sa mnom i čim budem uspostavio kontakt sa... On je moj kum, ja sam njega krstio. Tako da čim budem stupio ponovo u kontakt s njime, javit ću ti se. On je jako uspešan u Moskvi i siguran sam da ćemo se uskoro sresti. Gogo Dimitrije Fržović. Zašto nisi pobjegao jahtom iz Australije kad znam da si imao mogućnost, a izabrao si tamnovanje u Hrvatskoj i ponižavanje? Pozdrav. Nisam izabrao.
oni su mene uhvatili, ja sam pripremao jahtu, nisam teo da pobegnem sa jahtom, teo sam da doplovim do Holandije i teo sam da odem, da se predam Haškom tribunalu i da zatražim političku zaštitu. Ja sam doživljavao to što oni rade kao jedan politički progon. To je bio plan. Nažalost, bio sam usujećen u tome, 2 dana pred polazak jahta je bila spremna, Park Ninji su trebali da dolete u Australiju koji bi činili moju posadu i mi smo trebali bez zaustavljanja od Australije da doplovimo, da preko 3 okeana bukvalno preplovimo i da uplovimo u Holandiju i tamo sam trebao da zatražim politički azil u Holandiji i da pokrenemo odatle tužbu protiv Hrvata i Australije. Nažalost, nismo uspeli. Ko zna zašto je to dobro? Da sam to uradio, vi nikada ne bi saznali za desetine, možda i stotine Srba koji čame po zatvorima Hrvatske samo zato što su Srbiji, grehom rođenja. Predrag Aleksandar Anđelković, kako ste sa zdravljem? Živi bili? Pa da sam malo zdraviji bilo bi opasno. Ja jesam doživao srčani udar 2016. godine, ali srećom nije došlo do kompletnog začepljenja arterije, pa mi je ugrađen stent. Tu i nakon tog stenta ja sam se osjećao daleko bolje nego pre toga. Stekao sam, ne pušim više, odbacio sam cigarete, odbacio sam kafu, ja sam pio, vi koji me znate sigurno da sam uvijek imao šolju u ruci i cigaretu u ruci. Pušio sam do 5 kutija cigareta dnevno, pio sam po 20 kafa i to nije nikako bilo zdravo i zbog toga je došlo do začepljenja arterije. Srećom nije oštećen ni jedan organ, tako evo jutro sam merio pritisak 120/80, ne možete biti zdravi, to je nešto što imaju pubertetlije. Zatim, ja sam 1993. godine radio po 50 sklekova i mislio sam da sam mangup, to kad sam teo da ostavim utisak na vojnike, dođem ispred, uradim 50 sklekova i kažem, ajde ti sad uradi 30. Ja danas radim 100 sklekova i jedem zdravu hranu, mentalno, kao što mislim da možda procenite da sam zdrav. Ne zaboravite da moj srpski nije moj akademski jezik, tako da ako tu i tamo nešto malo munđa, to je zbog, ja sam ipak to počeo da učim 90. godine. Zatim, u odnosu na druge ljude koji su se školovali na drugim jezicima, pa kad dođu ovde, mislim da sam ja napravio veliki progres tu i ponosan sam na to, zadovoljan sam na način na koji komuniciram. A duhovno zdravlje, znate, kad vi imate patrijarha Pavla iza sebe i on je bio sa mnom do poslednjih dana, kad imate majku Glikeriju, čim ovo prođe moram da odem da ih posetim, monahinje, one predivne sestrice, ne znam da li znate, a one su bile kod mene poseti u Australiji. To je neverovatno ti ljudi. Pa zatim tu su vladika Irinej, pa vladika Longin, pa moj paroh, otac Đuro, koji kad god čuje nešto, kad me čuo da me stavili u samicu, seda za avion i doleće za Srbiju. Čuje da mi je presuđeno, seda avion, dolazi za Hrvatsku, i dolazi da vidi kako je to ostavilo utjec, da li sam jak i tako dalje. Zadnji put kad je došao nisu hteli da puste dripci. Ali kad vi imate takve pravoslavne kolosose, nema druga reći, iza sebe ne možete biti slabi. Tako da ja ne mogu da kažem da je Srbija ikada mene zaboravila. Reći ću vam jedan podatak, mislim, koji ljudi ne znaju. Ja sam se stvarno jednom pokolebao kada je Jeremić izrekao onu sramotnu izjavu kako to nema veze sa Srbijom. Ja sam ozbiljno razmišljao da se odreknem i srpskog imena i da se odreknem srpskog državljanstva. Ja se nikad nisam odrekao mog imena, samo sam uzao još jedno ime na korišćenje
Daniel Sneden, jer Australci ne umeju da izgovore Vasiković, a dok sam bio u armiji moraju da te oslovljavaju sa prezimenom, tako da je bilo baš problema i onda sam prihvatio dodatno još jedno ime. Tako dok sam u Australiji koristim Daniel Sneden, dok sam ovde u Srbiji ili sa Srbima koristim Dragan Vasiković. Ja sam ozbiljno razmišljao da se odreknem i imena i svoga državljanstva, jer me je sramota bilo da se tako zvanična Srbija ophodi prema meni. A onda je nastupio, onda je došao moj paroh, otac Đuro, i zbog takvih ljudi ja to nisam mogao. I onda sam shvatio, pa nije taj Hamdi Nunuk, kako se zove predstavnik Srbije, on je možda trenutni predstavnik na nekoj prevari Srbije, ali neće ostati dugo. I hvala Bogu, to se ispostavilo, on je pokazao svoje pravo lice i ja sam siguran, on ne bi smeo, taj čovek, drago mi je da stalno mora policija da bude pored njega i čuo sam njegovu jednu izjavu koji kaže, hvala policiji, ja kad izađem, mene napadaju verbalno na ulici, ali policija uvek reaguje da me zaštiti. Mislim da bi policajci trebali možda da primene onu njegovu maksimu, da to sa Srbijom nema veze ili da to sa policijom nema veze. Sigurno ima manje veze sa policijom nego što je ustaško hapšenje kapetana Dragana, koji je tada bio najpopularnija ličnost Srbije, da to ima sigurno manje veze nego što je moje hapšenje imalo sa Srbijom. Tako da bi trebalo da mu serviraju taj njegov recept i da kažu, dobro, to nema veze sa policijom. I ja mu to nikada neću oprostiti. Verujte, doći će vreme kad će on morati za to da plati. Nije to samo prema meni, jer nakon te izjave ustaše su dobile zeleno svetlo da mogu da hapse bilo kog Srbina, a da se Srbija neće mešati u to. I ja mislim da tek sada, tek nedavno, to je tek počelo da se menja. I mislim da će se izmeniti, da će mojim dolaskom i ovim informacijama koje posjedujem i internacionalna zajednica biti upoznata, kao na primer da poslednjih 20 godina u Lepoglavi nacisti bude zatvorenike svakih sat vremena obavezno. Ne prođe ni jedan sat, a da oni ne dođu i upala svetlo i probude zatvorenika. To su radili u Guantanamo Bay i samo još u Hrvatskoj to rade. To su zločinci, njima je zločin u duši, a oni to i ne primećuju. Izvinite malo na dužem odgovoru, ali bilo je važno. Nenad Jeftić, Feba iz Beograda, veliki si kapetane, živ bio. Milašin Veljković iz Nemačke vam poručuje, takvi ljudi u Srbiji su potrebni, živ nam bio. Radmila Jovanović iz Plemetine, vidite li sebe kao srpskog lidera? Posle vaše borbe i svega što ste prošli, mislim da ste to zaslužili. Ma ne vidim ja sebe kao, ni u Krajini ja nisam bio taj. Nije to moje mesto, nemam tih ambicija, ne želim to da radim. Ja samo želim da budem prijatelj lidera, želim da pomognem liderima. Međutim, kad imate glupane koji ne znaju da vas iskoriste, ja se nudim, kad oni to ne znaju, kad oni to ne vide, čitava nacija to vidi, ali oni to ne vide, to je sramota. Ja se nadam da je tome došao kraj i da bar se pokazalo nakon mog puštanja iz zatvora, imao sam kontakt sa svim važnim ljudima u zemlji i mogu vam reći da me je prijatno iznenadilo njihov i strane Vulina i Ivice i predsednika i mislim, fino, lepo se čovek osjeća i ja mogu da pogrešim samo iz neznanja nekog, ali nikako ne mogu da pogrešim zato što nisam patriota, ali zato što ne volim Srbiju. Tako da, to je moja želja. Ja mislim, kada bi ja dobio šansu da radim ono što znam, da predložim ono što znam, da se tamo nađe neko koji će da odvoji vremena da to pročita, da to primeni, mislim da je to pravo mesto za mene. I mislim da bi svi bili zadovoljni. I lider, i ja, i narod, i bili bi mnogo srećnija zemlja. Ali mislim da se ide u tom pravcu. Srećom i ta opozicija koja je bila, govorimo o toj izdajničkom delu opozicije. Ja mislim da je opozicija jako važna.
Opozicija je važna, jer prava opozicija, ona koja bi trebala da ukazuje na nepravilnosti i da predlaže bolja rešenja i da bude jedno ogledalo, da bude ogledalo jedne vlasti. Dobra opozicija pravi dobru vlast, ali ne oni što mrze bezrazložno, što po svaku cenu ruše, bez obzira da li je pa čak i po cenu izdaje. Vidite šta oni rade, da su oni spremni, ako su oni spremni mene da izdaju, pa šta vi možete da očekujete? Šta vi možete da očekujete od tog Vuka Jeremića kad je on ladno predao ustašama na ruke kapetana Dragana, znajući da ne postoji niti jedan jedini proverljivi dokaz protiv njega? Dučić Arsenije pita, hoćeš li se uključiti u politiku pošto u Srbiji nemamo za koga da glasamo? Pa nemojte tako, ima lepo prezime. Nadam se da je to neki potomak našeg slavnog pesnika i diplomate. Ja ulazim u politiku, ali želim da budem ispomoć ljudima koji rade dobro. Tako da, najkraći odgovor je da, a vidim sebe u nekoj vrsti opozicije, ali opozicija koja pomaže vladi, a koja ne ide tamo da ruši vladu po svaku cenu, koja će pozdraviti sve dobro što radi vlada i naravno ukazivaće na propuste ili na ono što se može raditi bolje, ali ne tako što će širiti mržnju i pretnju ili što će ići da ruši i to malo što smo uspeli da sagradimo. Borko Bjelić iz Čačka. Da li postoji šansa da komandant bude ministar odbrane Vojske Srbije? Kažem vam, mnogo bi efikasnije bio kao prijatelj ministra Vojske Srbije ili savjetnik ministra Vojske Srbije ili inspektor neki koji bi mogao da pogleda, da traži mane, da traži greške. Zaboravite, to je, vidite, dok je Frenki Simatović bio bio nadležan u službi nad JSO, u stvari nije bio nadležan nad njima, ali u službi, on je mene angažavao da kritikujem JSO, naše crvene beretke. On je mene iznajmio, platio me je, dobio sam nekih 750 maraka da 2 nedelje idem sa njima na vojnu vežbu i da kritički, da im tražim sve mane. I nije to bilo lako. To su moji prijatelji, tu su moji bivši vojnici, tu su bili ljudi koje ja poštujem, respektujem i bio sam njihov najveći kritičar. Ali to rade prijatelji. Razumite, ako vozite automobil i vidite neku obstrukciju ispred sebe, vaš prijatelj vidi, pa valjda očekujete od njega da vam kaže, ej, problem ispred. Naši političari koji dosadašnji, koji su bili nesigurni u sebe, koji nisu znali svoj posao, plašili su se kritika i doživljavali su svaku kritiku kao napad na njih lično. To je samo nesigurnost. Ja mislim da ovi momci koji sada rade, da imaju malo više sigurnosti nego njihovi prethodnici. Stvarno im želim sreće, molim ih da ne posustanu, treba im sada sa ovim virusom, nastaće tu i sada i ekonomska kriza nakon ovoga, treba će nam ta disciplina. Možda i ovo, ne znamo kojim čudom je možda je ovo neka obuka disciplini, kad se završi sve ovo, da možda naučimo da budemo disciplinovani i po nekim drugim osnovama. Natali Panić iz Beograda predlaže, Akademija za bezbednost, dajte da osnujemo sa vašim prezimenom, javite se. Naravno, mene zanima, jer ja mislim da je obuka najveća zaštita za živote. Pa to smo pokazali. Pod mojom komandom tokom čitavog rata, život je izgubio 1 čovek i 4 su ranjeni. To je sve. To se dešava na dobroj srpskoj svadbi. To je samo zato što su imali dobru obuku. Ja bih voleo da se taj sistem primeni na naše sve oružane snage. Onda ne bi imali 108, 106 mrtvih poginulih na Košarama, ne bi imali 450 i nešto ranjenih i opasno je, ljudi, da slavimo takve bitke. Mi trebamo da slavimo te momke koji su žrtvovani. Mi trebamo da slavimo te oficire, nisu ni oni krivi i ni oni nisu imali šanse
da dobiju obuku koja je bila potrebna za tu vrstu ratovanja. Ali nemojte da slavimo te bitke, jer to govori da trebamo tako i u buduće. To su grozni porazi, ali nažalost mi više slavimo Vidovdansku bitku ili Košare, nego što slavimo oslobađanje Kotara, gde su žrtve nesrazmerne. Tako da mislim da je tu moje mesto. Ja tu mogu biti možda ne više u onoj ulozi glavnog instruktora, ali kao nekog savjetnika, kao nekog inspektora, ja sigurno mogu dati ogroman doprinos. Da, to me zanima. I gospodin Vulin me je zamolio, stvari njegova ekscelencija Vulin me je zamolio, i moj prijatelj Vulin, me je zamolio da čim ovo prođe, da sednemo, da porazgovaramo, da vidimo šta tu može da se radi, i to je za mene jedan jako lep potez koji do sada još nisam doživeo od bivših političara. Tako, to mi uliva poverenje, i ne samo to, nego njihov odnos prema meni od trenutka kad sam izašao iz zatvora do ovog trenutka, to je neopisivo. Mislim, ne želim da pričam o tome normalno zbog raznih razloga sada, ali mogu vam reći da nemam zamerke ni za 1 sekundu od mog izlaska do sada. Bojan Hajdu, molim vas kapetane, obiđite one ratne veterane koji su protestovali ispred Skupštine i dajte im podršku. Ujedinite nas. Razgovarajte sa Nenadom Stanićem, vojnikom i ratnim veteranom sa Košara. Budite sigurni da hoću. Jeste ideja da se svi veterani ujedine, da ne bude udruženje. Ja sam čak bio malo i nezadovoljan kad su moji bivši vojnici osnovali udruženje veterana Kapetan Dragan, jer sam smatrao da možda na taj način usitnjavamo, još se više usitnjavamo. Ali mislim, u redu sa to nije toliko bitno. Bitno je da se stvarno svi ujedinimo, da nađemo taj konsenzus oko koga možemo da se složimo. I verujte, ako se ujedinimo, mnogo ćemo lakše postići to što tražimo. Normalno, ja ne želim da budem nerealan, ne želim da tražim nešto što država ne može da da. Država, to je naša, mi trebamo da budemo najveći zaštitnici države po svim pitanjima, ali smatram, na primjer, da ima tu neke nepravde, da jedan deo srpskih boraca se drugačije tretira nego drugi. Tako da nemam sve podatke i ne bi bilo ispravno da sa ovo malo informacija koje trenutno imam izlazim i dajem svoje neka mišljenja. Detaljno obećam ću studirati sve to što su ti momci tražili. Obavezno moram da se vidim sa njima i moramo raditi da se napravi jedan skup i da nađemo ko je taj konsenzus oko koga svi možemo da se složimo u jednu organizaciju. I pripadnici JNA, i dobrovoljci, i razni ti vojni, paravojni, policajci i svi ostali, da možemo da kažemo, evo, mi smo sada jedna velika, zdrava organizacija koja će uvek i na prvom mestu staviti Srbiju. Milan Meselđija, veliki pozdrav, svako dobro mu želim od Boga. Preko jednog novinara iz Banja Luke saznao sam da je bio na području Drvara 1995. godine. Da li je to tačno? I može li nešto više reći o tome i o eventualnom učešću u borbama? Hvala. Ne, nisam bio učešću u borbama, ja mislim da ima toliko priča da baš, mislim, ovo nije prikladno mesto. Možemo da napravimo jednom, da se okupimo, možda ima tu dosta tih veterana, pa da sednemo za nekim okruglim stolom i da prepričamo bitku za Glinu, da možda prepričamo, šta znam, bitku za Ravne Kotare. Možda, kako se zove, na Tulovim Gredama, tamo smo im ubili onog njihovog Gavrana, koga oni slave kao nekog velikog njihovog heroja. Onda imamo, naš Kninđa je ubio Miru Barišića, svi mi znamo ko je to uradio, ja bih volao da ga vidimo ponovo, da sedne sa nama, on je još živ, još je zdrav. Mislim, imamo braću Opačić, imamo tu naše divne ljude, prave heroje i bilo bi lepo da jednom možda napravimo specijalnu jednu emisiju gde bi
mogli da diskutujemo isključivo samo o bitkama i borbama. Sada možda moram samo da kažem da najponosniji deo tih borbi, imali smo jako male žrtve. Ne prođe dan, ne prođe nedelja da se ja ne setim svih mojih žrtava. I mogu, jer ih je bilo jako malo. Branislav Kojić iz Sidneja. Na raspolaganju, kapetane, konačno sloboda. Želeo bih da se vidimo opet, a bili ste u mojoj kući gost u Sidneju, pre mnogo godina. Nadam se Bože zdravlja, ne znam tačno o kome se govori, ali hvala vam najlepše. Branislav Kojić. Nemojte mi zameriti, objasnio sam čak ni rođaka, nisam se setio imena, tako nemojte mi zameriti, molim vas, baš je mnogo toga prošlo kroz glavu za poslednjih deceniju i po. Marko Šarčević iz Subotice. Nadam se uključenju u politički život kapetana i zanima me da li će ići na izbore u Srbiji. Mislim da smo to odgovorili na pitanje. Ja bih morala ovo da skratim sada, nažalost, imam neki... Evo još jedno pitanje, komadante. Sara sa Čukaričke Padine vas pita. Koji je vaš prvi cilj eventualnog političkog angažovanja? Pa ja mislim da smo već uspeli da iznesemo tako ovoga. Prvi i osnovni cilj je ući u Skupštinu i koristiti Skupštinu da stavimo do znanja i braniti poziciju Srba u Hrvatskoj, na Kosovu, Crnoj Gori i širom dijaspore. Braniti sve one Srbe koji su potplaćeni, protiv koji se vodi neki progon grehom rođenja, samo zato što su Srbi. To je moj osnovni cilj, osnovni razlog i obećanje koje sam dao onim nevinim srpskim patriotama koji trenutno trule po hrvatskim tamnicama. Gospodine komadante, hvala vam na izdvojenom vremenu. Samo na kraju još da napomenemo da je došlo ogroman broj pozdravnih poruka koje je sada nemoguće sve iščitati. Otac Teodor iz Hilandara, bivši pripadnik specijalnih jedinica s kojim ste se i susretali svojevremeno, vas pozdravlja iz Hilandara, ispred monaške zajednice, poziva vas da dođete u Hilandar i kaže da ćete mu biti drag gost ukoliko se odlučite na put do tog našeg svetog manastira. Gospodine komandante, još jednom, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala vam na odgovorima, želimo vam dobro zdravlje i uspeh u svim poduhvatima koje budete u narednom periodu preduzimali. Hvala vam, Milorade, hvala svim učesnicima, pozdrav i poljubav svim klinjekama.